Моја мачка је стара 3 године и стално је у стану. Никада не излази наполје и веома се угојила. Колико често да јој дајем оброке и коју храну ми препоручујете с обзиром да је неактивна? Svakako se razlikuje ishrana mačaka koje žive isključivo u kući od mačaka koje izlaze napolje. Njihove, naravno, mačke koje izlaze napolje imaju potrebe za većom količinom energije. One tamo se bore za svoju teritoriju, obeležavaju teritoriju, lunjaju, lutaju i te mačke, naravno, moraju da unose veću količinu energije. Mačke koje žive u kući su mirnije, povučenije, naviknute na kućni ambijent, nemaju potrebe za potrošnjom energije i vrlo često kod vlasnika takvih životinja dođe do problema. Oni hrane mačku kao da je to mačka koja izlazi napolje, međutim ona ostaje u kući, pa se ta hrana u višku taloži u vidu masnih naslaga. Kada dođe do ovog problema, kada se pojavi gojaznost kod mačaka, potrebno je primeniti posebne dijete, veterinarske dijete ili posebnu fiziološku hranu koja redukuje količinu energije i samim tim smanjuje telesnu masu životinje. Naravno, treba voditi računa o tome da se ne uskraćuje količina hrane, već morate uneti idealnu količinu hrane da mačka ne bude gladna, a da pritom unese dovoljnu količinu proteina, vitamina, minerala i svih onih materija koje su potrebne za nesmetano odvijanje životnih procesa kod mačke.